Vlado. Aleksandra, kako si svi ti ovo se doživjela danas? Pa jako emotivno, zaista je bilo prelepo i moram da vam priznam da sam plakala. Šta te najviše ono navelo na suze? Koji ti najljudljiviji moment? Pa sve je bilo premotivno. Sve vreme sam plakala, sve vreme sam gledala u njega. Brena, čekajte, dođite! Prvo Aleksandra, pa onda... Ajde! Lepše zajedno. Ajde, nema veze, evo ja. Pa da. Minut jedan. Kako ste vi doživeli ove sveti čin? Pa jako smo uzbuđeni. Ovo je jedan svečani čin za celu našu porodicu. Ponosni smo na Akija, koji je Aleksandra, koji je nije plakao. Bilo je prelepo, veličanstveno i dostojanstveno. Slavlje je otkazano zbog koronavirusa. Jeste, plašite korona? Je. Pa eto, nismo želili da rizikujemo, nema potrebe. To je zajednička odluka bila? Jeste zajednička odluka cele porodice. I odložit ćemo, eto, samo da prođe to malo. Hoće li možda biti slavi večeras u krugu porodice? Pa ili možda, tako možda ćemo mi malo da nazdravimo da... E, ja ću da vas pozdravim, mama je tu, ona je glavna i tata. Ljubim vas, hvala. Hvala, jedno. Ali, što možda mi kažeš šta ste mu kupili za rođeno prvi krštenje? Pa neka ostane to taj, neko može. A to, može. Pa zato što, mislim, očekujete sve da vam kažemo, možemo nešto i za nas. Aleksandra, je li bila dobra bebica? On nije uopšte plakao, možda kada su ga malo polili vodicom, tu je malo nešto, ali bukvalno na sekund. Uopšte nije plakao, bio je mnogo, mnogo dobro. Ali on je spavao pre samog krštenja? spavao je nekih 20 minuta, pola sata, nije nešto pa je bio spavao. Aleksandra, otkud opet Pejović kum? Je li kum bio pažljiv prema njemu? Kum je bio peran. A kako ste, čija ideja je bila da Pejović krsti Aleksandra? To je zajednička. Jel to to? To je da, to. Da će biti kuće, ako slavite. Kuće neće, ali kada budemo pravili proslavu, sigurno da. Da ćemo ih pozvati ponovo, naravno, ako budu slobodni, jer smo danas parili. Hurricane. Da. Hvala.